likovi trče u zoni, mi u zoni. I trče likov, ja ima groznicu, presvar na grozi. Ja puče sprej, kad mi ide skoči na moj nišan da on uzme kileve bokeve. A pa na konju tek sam trčao prema tamo, morao sam stati tu, spasi. Ih, hajde ubi on, ni ja njemu dadne glavu. Ja da se pomjerim kad me mide gurnu, na njega izbaga me, ubi nas likova dvojicu. Ode čikin u pičku materi. Drugi. Sljedeći opet nešto bilo, pa smo treći, da bi što neđe opet za luto gore sam. Da, mi ide tu još iskustvo. A šta je iskustva, vole? Treba ubacit neki trening map, vole, vidi upu. Da vježba kretanje kad smo ubacili. Da moram mu zajebavat. Dok smo te učili kako ćeš igraš, učio se. Dobro, dobro, bit će kasnije, ima SLR, daj, spre. Bit će samo blok, all communication. Šta je reć, pa ti na hangar skoči. Šta ću vidim i tamo znači. Jebo majk prvo pojavi rusak kez. Pa onda troj. Šta bi ti jo? Ti bi odmah da ti ga spavnuju. Dvojka rusak. Ima vam. Uviše te trešnje bilo. Vestio sam. Ubio njih, prijatelj. A jebom ti. Dvojka helmet je ovo. Treba vest. Joj, sine! Šta je Vinci slijep, da? Ma jes, kurac prije. Halgriti su presar. Jes ti zapali. Ja vam. Dvojka helmet ovdje. A vestam ti. Hoćeš ti prijatelju kuće preskakat, hoćeš ti tamo gdje izlutano, idi, idi. Kome ti? Sandi. Ništa se ušutio. Nema šta šuti. Imam ja sve što mi treba. Možda vidim. Opali u nebesu. Sve će mi biti ja. Da čujem. Kalaš. Ajde, baci na drop i budi presan. Gdje nije? Nije vada avion tako je za mene. Nije. Jesu on proletio i bacio mi ga po faci. Baca smo ti ga ja i mi. Ono ti je provocations. Oj, strijela umal da mi je ugla. Lik. Ajmo, davaj je laj. Moja prva ljubav, moj prvi pređen most. Šta ti misliš, koji je to Pokemon san? Ne znam, dobro. Aj. Evo ti kjec pancir ovo. Nešta piše KR98. E, eto ljudi. Gdje, ima liko skup. Sad će ovdje doći. Bježi gore, bježi gore, bježi gore. Aj. Amo i vode čekaj. Ode, Sandi. Ja i čekim ovdje. Oj, ušli nam. Samo se! Sandi! Šta
me znam potkati. Sorry, no taj! Majko moj. Рони, Рони. Jebim, sam da ga ubijem. Čili... Eto me. Exit the lobby. Hey, they're ready immediately.
Лабула-ла! Ла-ру-ла-ла! Ла-ла-ла-ла-ла! Ла-ла-ла-ла! Ja rekao pet i pošao gledat svašta. Pa če ćemo, Sandy, Sandy! Čekaj dok dođe. Okay, čo ćemo u Alcantaru? Čemo da ovo da haj skače. Ide, čim čuješ auto da dolazi do druge ekipe, ti sa strane negde priđeš sam. I opališ koji metak po njima. I on će... Pucao sam ja, hitao sam lika par puta. A ne, prije ne, što ja on na ovaj vamo, Sandy, Sandy. Pa nije, nije vam ušao bio. A tebi je ušao. Tebi je ušao, jebo. Čača, hak ja. Ču mi je ušao. Aj, jo, ide. Aj, kako si ti mene zajebo, Sandy, jebo. A jebiga ti govoriš, vamo, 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 da ih sačekam. Ja. A ne, ja ti govorim, dođi vamo da ih sačekam. Jo vidim ti ne dolaziš, ja se baš ono naš, stanem tu i čekam. I opalit ću dva metka i šutke i bježim tebi i navlačim i bježimo. Ja opal, da ja da bježim ništa, Sandi na vratima. Ni već tebe obrat. Bili, već tebe nokal bili. Nisu majke, ja tamo da uđem, ti stade na vrata i nokš. Znači sekunda mi bila ostalo, mogo sam se kad izleti Sandi do i dalje nećeš moći. To ti je što se malo prefalio sa supresorom, a nisi da... Pa i sad sam ga našao supresor. Sipajem. Je najgore, supresor i halogrip i kar. Bili su i oni. A eto. Imali su i oni. Šta sam našao, samo da me neko ne rokne, čuo sam auto ovdje. Neko ga je palio ili staj. Jebo te se, le. Jebo tebe. Je le se, le. Jes. Nemoj se, pa će i nađete mila maj. Samo ja još nikad nisam našao M24. Eto mi ide mene prena tebi da. Local communication. Bullet loop za kara, hoće li. Evo mi lika. Lik, lik. Sad ga, sad ga. Sad ga li. Oj, gdje si ti vidim. Gdje je lik, ili prema meni ili prema tebi tamo? Pred mene ovdje je bilo. Sačkaj, sačkaj, samo ne... Trčim, prijatelji moji, drugo... Dva su, dva su, ja mislim. Najbala, dolazi. To. Kile! Je li insan? Jes. Kaj što ga skide? Ja sam čuo samo jedan metak kako put. Šta je to Sandy bilo? One thump. One thump. A ček, gleda ga TPP on na... A ja sam njega. A ja, on tebe gleda TPP ono kad ćeš izaći da te... Kako me gleda, gleda me, a to mi prija gledam. Neću. Oj scene, imam 1, 2, 3, 4 čik pedaja. Daj, meni treba nešto. Nigeri, drugi. Je li šta imao mi, jesi luto čovjek? Malo, tom parcu bavim. Nek si njemu dao, head.
Ma da nije Sandy, dao bi mu ja nešto. Ej, šta sam Sandy našao? Dao bi mu loot. E, šuo sam ne. Sandy. A? Znaš šta sam našao? Šta? Ono što je Mide govorio da je našao. Nemoj sred. A imaš kar? Ajde. Nema. A jebo. Isto ako da nisi našao. Što? Pokaš sebi uzeti. I znaš šta sam još našao? N24, ajde, evo nemoj, tjese. Gde mi N24? Gde mi N24? Ne vreću, ajde, ne vreću, majke. Tebi sam svakako htio dat TSLR i da nisam ovo našao da... SSSLR. Majke, mi sam man kontan, sad ću ti ga dat, popije se gore kad N24. A da... A to skoliko ti kakav? Nezeri trki. Majke, inači razmišljam, sad ću te podjebavati, da ću ti. Ja se popijem gore N24. E, dođi vam. Evo ti ovaj kompenzator za snajper. Za tu N24. Evo ti ovo, evo ti ovo. Imam ti. Ili ćeš ovo? Ovo što ti je ovaj kompenzator? Imam ja, ja sam mu dao era stavio. Pa ako hoćeš ovaj, evo ti. Ne trebam, ne trebam. Jel imaš zakalaš? Imam nakalaš i novo. Eto me kod vas. Ostavit ću ovo. Juuu. Gdje imaš ikakav skup? Pa ne, dvicu na skaru. Treba mi ovaj... I, imaš li extended na tome SLR? Nemam. Treba mi extended SR. Pošto ovdje ne može AR. Znam. Vidio. Ovo je mu ovdje repetirao pa... Pa je učinio. Ima li 5-56 metaka, ima ta viška? Imam 80. Viška ili... Ma ne, ima. Ima li koredot ili ručkicu? Nema, to imam. Imam tamugrip, evo ti. Evo tamugrip. Evo ti ide čekati, plašaj. Prvi put nađem oba dvoje odjednom u jednoj kući, M24 PSLR. Koja je ovu kuće, da ja kasnije skučim. Izgleda da ja nisam šup. Jebal, ha mi u zonu, manjte se toga. A treba mi neki skup predat. Mide, treba i meni, ali neću da glavu izgubim. Jumu ba. Evo, samo do ovdje, neću dalje. Ajde. Namirujo se, ja sam nešto fino ovdje. Mislim, ne može ništa ljepše od ovog bit, ali... Kako ne može, pa kar, hajde pa. Kar, pa imam N24, gdje ću stavati? Halugrip, pa znam ja da se nešto hoćeš. Hoćeš tamburu? Tamburu nazad. Lutaj mi ide kad ovaj kretin onda. Pa pušite čundaru, ja izluto jednu sobu. Oje, Red Dot na SLR-u da ne. Ma ja, dvić skup. Aj, baš ospica ovo. Jel ospica? Ma je skurac. Ješ čuki, ne? Evo, Candy, ovdje, kar. Oj, jomu što si ti mogao kar uzjeti, meni im 24. Pa vola, ne zna, ima 6 SLR, jevo. Jo, kar, vam, boga. Igrat ću ja sa SLR-om i M24. Hrajera. Ozbiljno ti kažem, SLR koristu koj Rafalko. Te, čovjek ti dan je prst, ti bi ruku. Ali da imam scope uzeo bi, ja bi sprosio tebe tu M24, pa nemam scope-a, zato neću puno da prosim. A ne, ali ja jebim. Jebo. Hajmo ljudi. Ajde, ajmo ić bo. I baš ćeš kar ostaviti ovom, pa ja sam mislio da si ti... Šuti, Santi. I sa majke mislio sam da ćeš uzeti kar. Nemoj da je sad šteknem N24 da uzmem karabin. Ja bi. I ja bi, vala... Nisam odavno igrao sa njom da je pro. Jaj, Santi. Vala, super. Nađem SLR, oj, nemoj, gdje za sad. Učeš dole? Da mu je SLR, ma nemoj me ništa pitao da se zabit, neću ništa, idemo na ovu igru. Halo, bolo. Mujo, konj. Sad ćemo se zabit ubrdo. Nećemo ništa imat. Ja još gori iskri. Ti igram,
da je na stand. Sad kad se pođemo s ovim mokrećom. Stani u ovaj hangar ovdje. Ebo, dalje. Ja mislim da je bolje pjehe da idem, a? Ja mislim nekako je ljepše. Fit for life, ajmo. Dijel se. Hajvana, bo mogu pravo gori ono cestu. A nije bilo namjer. No, zato ti ne treba. Da stavu. A evo, izbaču sam ovdje N24. Evo, uračno. Evo, skinuo sam sve sa njih. Jebo te N24. Evo, čik peda. 3. Treba men, čik peda. Ne, hajde ubij me neko. Mal dobrovoljaca da me ubij. Nosite me. Još jedan vesela. Još jedan SLR. Zajebam se. Pa jel mi ide našo SLR? Jeste, jedno gore bagi. Neću, bježite od mene, idite vi sam. Tamo auto parkirano u strani. Trabove ove ne mogu popit, ne mogu da ove 5-50. Nema auto, ću uzeti auto, sandi. Uzmi. A bo, šta je ovdje, trabove? Mi dajmo ovaj crveni, izlukam. Sačka, izlukam. Vozi lijevo dole, lijevo dole vozi. Prema jednu. A šta je ovo, ne može okrenut? Pa gdje pricni ti trlo dva? Hajde imamo sjedan. Ide ona cesta na 345. Pravo da ti hangara uvećemo tu da ide u tamo i idem do hangara. Snelaš, ajmo osmica. Lutano. Lutano. Beg. Hajde bola mi ide jebote. Moram ovdje first aid. Evo. Kako bandaža sam ti imaš? 15. Oj, daš mi ti. Ja, 10. Kao da sam rodinam, kao da sam. Ništa, gotovo, mrtavo, gotovo. Dvojka ne zna, ište. Ide auto. Aj. Mogu bi ljudi ovdje da se lijevo. Znaš što me podsjeća? Znaš kako izgleda ono 3D one puške ono, kad vježbaju like. Nikad me nije zona ubila da smo imali.
A vas za to kažeš, neka će nas ubiti. Pa će biti ovo... Vozi i čut. Šta? Hoćemo ovdje, pravo. Šta je ovo? Seksi. Ja pala ići, nešto. Ajde, stani, matre. Ima izać. Zadnja. Ilija, zadnja. Mori zadnja, majmune. Ovo je lutano, prijatelji. Da ložim. Gdje smajte, nema ništa. Nema first aid. Pa lutano je. Nema, čitava kućica, nema ništa. Isto ko da sam auto čuo. Nis, isto ko da nis. Treba mi redo, holograf. Nime. Dva puta, evo ga redo. Ha, ha. Jebote, sudov rekao, supresor on je. Aha. Trica skovu puzem ispred oči. Helme dvica. So, evo, redo. Evo ti čikpede ovdje mi. Da li evo, naš. Ima. Eto ovo. Bagi. Čečem. Ode od nas. Evo, mato. Eto ga, lezi. A ovo su ni sigurni vozari. Gdje? Stavio je onaj kući tamo. Ne žuri Turki. Ne se čini. Amo, hoćemo ovdje gore ili ćemo dole? Pa gdje ćemo dole? Ma ne bi ovo uopšte išao pre nje. Ja bi uzeo džipca, sačekao ovu zonu za džipca. I uputio se. Eno ga u kući džip. Probuđen dva puta. Ima tele energiju. Ima. Evo dođe. Oj, jomo. Prepali ste se, a? A ne gas najbolje meni u radu. Znači, bez supresora, on čuje se na drugom mogu. A sa supresorom, samo kad... A karabin je karabin. A je skura se, karabin uzor ti njega mogu. A joj, pusti ti mene. Ajmo onog džipa uzeti, ajmo ovaj, gdje označi. Gle ja u Tursku. Sad bi Ađuka rekao, če ćeš u sredinu zoni? A stvarno, fraje, ne zna igrat. Znači, nije za njegov. Znači, čuvam likove 5 minuta na nišanu, znaš. Bio sam. I govori mi frajer, nemoj i pucat da se ne bi prodali. Dobro, neću u redu, ono, slažem se ti. Kad lik vidim prilazi meni iz kupa, kad sam čuješ bum, kad sam vidiš razilaze se, bok te vidio. Dođi ja jumal da ga nokam, nije ga niko godi. Lik ovdje, lik. Gdje? U kuću u ovoj sobi. Bombu bacam. Evo ga. Jomu, pazi. Bravo, ubio sam. Jesi? Jesi. Nije u sobi gore bio jebao te. Živo, u sobi bio u čošce da... Vektora imao i jej. Ništa imao, eto. Te vidi drop. Telefon. Daj mi bandažu, bandažan. Nakon me. Daj mi.
En tamo drop pada. Da, da. Eto, 7 komada. Pi, pa evo ima ovdje pi. Evo ti još 3. Pa ne, ja ću im koliko ti ima. Pi. Evo, sad ću ti ja da. Evo ti 7. Česi, znači. Aj mi devet ova trojka, daj mi tu četvrtu. Šta će ti mide kad nikog neš pogoditi? Evo, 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 evo tebi dvojka. Eno kar je ono. Neka njega, živi on meni bio. Dva sam našao kad mi ne treba. Ja nikad ne bi ostavio kar, niću ga ostaviti. Neću majke, kar je moja ljubav, jedina. Šta to si još uzeo? A neću sad, Bog, ti je, sad hoću da jedno probam s ovim. Hoće ih uredat. Evo, ja bi te, ako ćeš uzimati onaj kar, ja bi ti dao trojku. Šta bi mi dao? Trojku skup. Ma šta će misli ima tvoji dvojka? To ovdje vam, na balkonu. Imaš ovdje, imaš ovdje bullet loops, ja. Debolan, kad sam ja još igrao na karu loops, ja vas začitaj sada. Ovo je što se presa. Hoće ih uredo da mu nosim ili ne nosim? Ne treba, bolja. Jaj, ova M24. Jaj. Samo treba malo metra. A opet kad ti dao N24-ku, žao mi bilo ostaviti SLR-a. Ne bi ga ja ostavio. A nemo, ne znam. Ne bi moj kim. Da ću ti sljedeću ako naći. Drugi put kad ga nađem tvoj. I SLR i N24-ku. Može ovako. Ješ uo, Sandi. Kad nađeš kar, meni ide kar. Kad nađem SLR ili N24-ku, te vidi. Hajde, daj mi jedno dvajšće. Ali ne sad, sljedeće. Eno sljedeće. Učeš? Pa evo, našao ja kar. Ali neš da uzmem. Dobro, znači nećeš, tako nemoj. Pa evo kad neš ti, vidiš ko neće. Ma hoću ja, ali neću sad. Pa niste vi normalni, naravno. Ja, meni je žao kara i nemoj mi ga spominjati, ajmo ići. Ajmo, ali uzmi kar, ostavim tu ono dvajšćetvorka. Neš sljedeće. Uzet ću ga ja onda. Uzmi, ko te je. Bješ, neću da pričam. Gdje je taj kar? Na balkon. Samo da skinijem. Jo, jada ne mi. Kako fino izgleda, sam da imaš 5.56 malo. Ja, ukupno 96. Nemam garane, nijedno. Čuj kako dobro izgleda, šama puk. Evo bullet, joj mogao sam flash hider pokuća. Daj mu joj, bala metaka. S kakvi va? 5.56. Se drogiraš ti, vodeš u vene, smrčeš. Da, hajde daj. Oko je buk. Hajde daj, malo da, 90 ukupno. 90 ja 100 buk, još da ti 5 dadne da meni ostane 90. Aj, što važi. Aj, ja buk. Ja sam malo preizvacio 6. Dole lik, na česti lik, na česti lik! A ne znam, ja ovim pisat sebi. Sandi, prijatelj. Kakva je ovo ružna puška? Pa dođi vam da vidi što će ovaj kao. Kamena jebote ovo. Daj mi curu moju. Nekoga je drugi, nekoga je drugi ubio, pas. Jes siguran? Jesam ovo, te pao lin. Ej, zona. Morao sam ga ja utvrditi. Joj, kako mi je draži ovaj zvuk. Ja stavim iz prednjega, pukne metak njega hito, kakva je to? To ide pravo. Evo auto na 325. Ništa, ostalo. Eto, ljudi imaju u onim kućama. Vidi dropa gore na vrhu, ne pa ne znam. Gdje? Eno ga na 330. Naš. Hoćemo li tu kod tog? Jamo, ako hoćeš daj mi red dot, daj ću ti ja troj. Ajde. Evo ti dvojka. Može.
Pa bio sam imao malo prije redot, ja te pitao, hoćeš. Ostalo lik. Titan. Titan. Luka. Titan. Evo likovi na 10 tamo. Jedno nakam. Evo likovi nam prilaze sa auto. Stali. Ubio jednog, pali svi. E, tamo na 10 su bili. 310 je omuđe i onaj malo. Hitan dva puta. Aj Sandi, sačkaj sekundu. Aj, vidio ti. Pa ja sam konto, ako bude skupo, da ponesem. Scope četvorka, mjesto frice je možda... Ej, polak, mide, nemoj više puticat. Jomu. A, nema ovaj ništa. A, SLR-om. Ništa, boga, nema ništa. Šta je samo jedna četvorka bio? I ja. Znači, 30 da ti ponesem. Ko mogu. Gdje su mide? Na 10 Sandi kod onih cijena. Obojica čurkaju po pika. Neću zač, preće mi. Gledaj, frera, ima osmice 100%. Ima i ovom auto, to je bitno. Imaš ti kompenzator Sandi? Ne znam. Pazi, imamo tu naprijed ljudi. Na 10. A? Ebala, hajmo, sjedaj u auto, sjedaj u auto. Konji, alo. Ajde, eto, ide. Eto. Trčkaj da ovaj ej, ajde, ništa bolje. Aj, jebo. Aj, kako, aj, mene, joo. Tamo nas, neće. Okay. Jedan hit, ja sam na... Nemamo bumpa. Dva lika vam s desne strane, jedan s lijeve. Evo ga ovdje. Ujo s desne i dva s lijeve. Ovdje iz ovog drveta je jedan. Polak, polak. Pazi, leđe i ono. E, možeš li mene iđe ikon? Gdje ovaj ispod drveta? Dole se, dole se. Mogu. Šućeno ga na 70. O, jutavu me pogodi. Allah i bismillah. Bježi dole. Šućni ovu stranu. Ma tu je dole ima livu. Nemoj srat. Šućni. Imam ti četvorku, imam ti healova ako hoćeš. Aidova. Trebaju li ti aidovi? Imam četiri. Evo ti ovo. Imate i s jedne i s druge strane liko. Znam. Sad smo se pothilali. A ovaj ovdje kod drveta? Bio je tu kod drveta. Možda je mrtvo. A nije mu ništa bilo. Isus ga jebo. Oda. A jebe. Vamo. Vamo lik. Bježi ovdje ovdje gore. Bježi ovdje gore. Noka. A što mi zuji kroz je? Supresor na karu. Evo ovaj lej trči ti za leđa onaj što te bio noko. S one strane. Ajde sad. Eto ti jedan ispred, Sandi, desno. Eto. Eto i dva. A, frajera. Ne možeš, jebi ga, džaba. Ne možeš. Ne, ja vidim. Kako je ona, ona se vidi.
A, no ružno smo imali poziciju. Dobro, gledamo 7 ljudi i 5 imamo. Hoću li staviti da nam uđe još jedan lik? Ma nemoj. Sad će Voja brete, valjda. Da će Gergo polbaciti. Je li tamo ima SLR i M24? Jel? Ima. Ti čovjek, jel ima? Pa što ja znam? Evo sad prvi put nađem. Kako se moćno izgleda. A nemaju pekada, ne. Fali nas za pekada. Au, ma može jebem mater, ja ću u ovu, idite vi u ovu, pa ćemo, ja ću bježat kod nas. Nemoj, bolje je da, ajde. Pa ja, ako dođu k meni, ja ću bježat kod vas, ako pođu, kad nalovu tamo vi samo... Ma vidit ćemo mi, kako ćemo mi bježat, kod da je to problem. Možda baš mi kod tebe pobjegnje. E, zrme X. A dobro je, šta da se kaže? Bježava je M24-ka i sma. A čaba kad nemaš ti ispun? Šta bolan? Kad nemaš... Skupa, zajebani sa kaznom. Ma nije ba, meni opet ljepše se oči. Čim sam uzeo kar, ja sam pošao likove gađat nokat, odmah draže. Oj, ljubio moja djeva. Ma to sluča. Gore ima kar, pa ćemo otići po. Ja dobio da je ovdje M24. Šta se dobio? Da je ovdje M24, kako je. Ako nađeš u ovim zgradama gdje mi skače i meni... Ma čuo ti mi deva našao skar, ne da... Ko bo? A ja ne da... I koliko ti noko ula? Jednom u sto ula. Koliko je nokali 8 puta? Eto sam di li. Šta, ako da je to problem sa nju, jel tako da nije? Ovo je evo ga inamo. Jel sto ti mi deva? Ja sam, ali eto ga vam. Ma jeva ću ja njemu mati. Pravo je dole, odozdo ćemo zreći. Aj ti, mi ide tamo u kuću ušao, znali. Odnos, čudno. Jedan, znali. Mi ide bolan, gledaj svoje. Ej, jeste kukali. Samo reste šta treba. Ka, mini šta god treba, samo reste. Bom, ne trebam. Ajde, mi ide, ideš. No, ko sam, neću ja više jest, treba protjeraći. Evo, ja mu našao sam tkara. Ne želite, brek. Evo, no, ko sam već jednog lika što vam bomba. Eto, mene, ko tebe? Ma ja, a mene ko jebe, treba još da mi ovaj lik ubi. Bo nek te ubije. Ubi voj, sad te reći. Evo ti, u štamburu. Ne treba. Sad škarci kada. Eto ljudi. Jel ti šo? Ima muzi tamo. A ulaze nam uzgrad. Ide, prelazi malo. Ajde, for vrata i penj se gore. Ej, kada vam ne zabavim? Hoćemo i čekat gore. Još ćemo. Ej, ide, prelazi vamo ba. Prešao sam ovo. Dobro. A? Jomu, nemoj sam da te vidim.
Vidit ću ja kad izađem. Čuti mide bok te mide! Ne trapaj mide bok. Eto i. Jedan oka. Drugi oka. Bježi povuci tamo. Idu još dvoj. Šta ću, ne mogu ni pucat oruje ni ništa. Aj. Jomu, nemoj puno tamo. Šesta. Menti mi demku ima. Bježi. Idu, kad idu, dvojica gore. Bježi bomba. Ono si bore što kažeš, pana gdje. Uj, meni! Pa ti mi i tebi, izvini, izvini, bježi! Izvini. Isto kod je skuhu, jest. Ide, prijatelj, zove vrata jebote. Idem da prođem. Evo ljudi. Još jedan, još jedan. Dole, ja. Ček, ček, mide, hajde prijeđi tamo. Mide, čuvaj sasan dje. Mide, bježi desno. Evo ga ispod zgrade jedan. Jedan iza kazina tam. Evo Faraxis. Tu je dole. Jeste ga čuli? Da. Evo ga. O te, pun parca kao ga nije. Ne bi ima SKS ovo. Ima li šta zanimljivo. A ona je tamo što su... Čije je ta M-ka neka? Evo je. I need bullets. Ne, mjera, nima... Imamo sam nisu rezerve, obe puške. 5.56. Evo ti. Da. Pa koliko ti imaš? Nula. Evo dola čovjeka. Dakle, nemoj trapa pun. Eto ga ulazi pa nas uđe. Eto, baći se. I šta ja ću sad zasad uzeti onda agauge? Bomba! Oooo, noka me, drži me jomu, diži. Pruvaj vrat! Imaš ej? Imam, imam, bježi ti odmah tamo čuvaj smide. Mide, bježi na drugu stranu. Evo ga! Isuse jebo! Ićeš uproći. A nema šansa. Ovaj frajer nije realan, ima nešto. Report. Cheating. Jer gledam kako mi de tu izlazi, kako mi izlazi, kako tebi izlazi. Znači, odmah na glavi mu je nisam. Evo. Aj, pa man da se vi tu razmutim, ajde ja sam redi. Ma mi je riješili jedan skvad jedu. Uvoj stani skvad. Dođe jedan čovjek i ubi nas. Pošten lik, 100%. Nekomu ne namija. Zašto ma malo? E, cupite, kar užemo, ovaj čovjek.
Ide. A? Šta je? Imam 3000 pojena piki. Ima više. Napravim onu žensku i crni garu i stavi jako. E, tu si. Vojo, prijatelju, gdje si? Oooo, prijatelju. To ćemo u Gergopol na duplex. More. Kume, prijatelju. Hoćemo na duplexe, Sandi. Jomu, ako ima ikakve šanse da se na njih doleti, ideti. Šta si rekao, nisam te majkim čuo. Ima ikakve šanse da se na njih doleti i leti. Ima. Opet te nisam čuo, ako ima neki... Ko te jebi? Nisam majkim i prsan je pričak kad to kaže. Ako ima ikakve šanse da na njih doleti, leti će. Ma ima prijatelj. E, dođeš vam. Če? Gdje god, hajde. Pa ne bojte se, hajde sam i leći. To, ali jedo ide gdje je najmanji. Ja znam. Četvrca, drugi skoče, ja stavim. To, ako sa jedom zapadneš u istoj sobi, sretan si čovjek. O, jedo, malo pre peti, završilio sam vikova djelo, ali zona nas... Zona nas tjerala... Stavno, neđe u pičku, man. Preko ledina, bre. Aj, pogodi samo koje sam dvije puške ima, nije nijedna iz dropa. E, zato si ti to radi, dobro, dobro sam. Tako. Nisam čuo jevo. Zuj ušmo. 1.24 i još nešto reka. ISLR. Ja vam obe dao. Yes. Ja njemu dao karun, meni je 1.24. I ješće ler, to sam te zovno, odi, odi i drži. Što me gravitacija neka baci vam. Edo. A Edo, i ti sam pošao drogirati. Aaaaaj. Da znate šta sam prvo u kući sreo. A M24. Nisam. Jel? Nisam. A nije... Karabin. Dodatak je, dodatak je. A, halbira. Half grip. Kakav half? Supresor pola. Je li sr, a, r, d, m, r, šta? A, r, r, r. Aaaa. To da bi se falio pola sad. Handgun. Normalno da bi se falio. Zeri, zeri. Svih mi spod kući. Zeri. Djubo. Pozdravi ga. Nisam ja vam. Ma jesi. Pozdravi ga. Učini mi se. Idu. Kraj mene je neko opučao. Kraj moje rade je negdje. Pa čuo sam ja. Ovo je bilo ono čuvaj se čuo. Ona sa zelenim krovom vjerovatno kako se ona zove čuda. Ono... Neko hangar. Ko hangar. Je. A ono ružno garavo majke. Na šta mislim. Oće tu, oće tu. Odavno nije loši lud bio. U Windows. Odavno, ali. Odavno što nismo. I baci kalaš. Baci kalaš i mini u istoj prostor. Pa daj mi nešto. Imaš 5.56, jedan metri. Ovo nema, tu ima već sjet. Imaš ikakav skupić. Nema ništa. Nemoj me ništa, ima dvicu, evo. Daj, bo nema ništa. Mislio sam da nemam, ali eto, nemoj ima gori da laže. U kontu sam je opet nakala štavit, ali eto. Jesi luto tu imam? Jesam. Ne moš mene pitać luto, a luta mi ne zna šta se. Ovaj, znači, u sredini.
Sad ćemo ga ja i Sandy neki gangbang od... Ajmo Sandy, pretrpa. Priroda, pušku negdje. Jel neka bijesna puška, osjećiš po zvuku? Trebali vam... Čikpene. Sebolan ide polako, možda će tebi trebati dva igrača za koju minutu. Zeri. Pa majci. Evo ovdje tebe lajem kao čurko. O, a još će vam ovdje. Treba vam metaka. Evo Candy kalaš. Treba vam metaka. Da je metaka, imam za ovo kao. Meni treba metaka. Evo da meni ako možeš još samo 10-20 baci. Evo 30. E ja samo 30 za kalaš. Jebote, kalaš. Znači lik je u toj tamo zgradi. Hoćeš da mu ja saspijem neki rafal po čelu. Aj odu se ja popijet na krov, a vi neki čekajte ga nešto. Ja, eto. Šta je? Moram ljuljn, malo, koji put. Ljuljno dvog, ko daš? Aj, ljuljno. Eno ga, pretrčaj ove desne jedo kuće. S oni tamo lijevi pretrčaj ove vamo. Malo. To je sad malo zajebano. Mogu ja doći tamo kod vas i to. Evo ga u ovoj lijevoj, ajde. Nijem meta, jebote, VSS u guziću. Prešao je ovdje. Ja ga pušam. Ja te pratim. U kući. Ja ulazim. Čekaj ga na balkon. Blizu balkona. Balkan, mrtav. Mene je ono. S one zgrade gdje smo onog čekali lijeke pucu. Pa dobro tu, ali onog... Pa bok, te što pucu. Sandy prijatelj, gdje je? Oj, Sandy, drž se, mala, drž se. Dobro mi se, pazi. Evo lik! Gdje? Jebate, LP! Ne, Isuste, jebo! Gdje? Evo ga, vamo, iza zgrade. Sečka, evo, ajde, mati. Isu, ove, vamo, strane! Evo, ja ću prebi, ja ću prebi. Leđa! Pa, otamo, na tog sam i mislio. Pa, s leđa! 300! Pa na tog sam ti govorio. Jebote. Tamo se. Na ovu stranu. Šute. Između zgrada, ali... Ne, okaj šit, ne moj, gdje će ti duši. Gdje. A, vidim. Mide. Šta je? Otvori nam vrata, diži nas. Ove vamo kuće. Ne, eto ga, tu iza zida. E, moš nas jebati. E, gotovo. Pobac sve, prijatelju. Pazi to. Ja izletim da voju ne dokrajči nokajim. Viš pa voju kako se ja dobro namjeru ima. Iza leđa! Egzekucija loš. Treba vam se napaditi. Imam 10 bandaža, dobro. Mate, kod mene 30 bandaža. Šta ću, neću mi 50 ljudi, imam li za bombu, to sam se. Gledaj, scope ova, pa malo... Healaj se. Bacio.
Ma report, report, a je šupak ispa. Nešte, tri puta čeka podigno. Ima kod mene koktu za pare se. Oj, zvuka. Jesi igrao s nama kad smo chicken uzeli, kad sam ja tamo malo? Nisam. Ej, ganjam ja čovjek, bježi ja. Pričao si, sjećam se, joj. Kad je mene frajer tavom puku, on vam iz ono, ili je mačeta. Kad smo na crossbow. Mačeta, mačeta. Gajdem idemo. Ganjamo lika kad uleće, Sandy trči na me kad me puče po glavi, odmah nok. Ali zajedno smo ganjali, ja mahu ono, mačeta. Pa je. Gajdem idemo. Mide. A nešto mi... Aj bola, Mide, nemoj odmah lagat. Pa možeš reći, evo, rekonektuj, šuti, samo gledam, šta mu je. Neko joj je tradio. E, a znate li vi na koje mjesto mi nikad nismo skočili ovako ko skup? Evo, evo, znam. Nismo skočili, evo idem. A nije, od nekih poznatih gradova, gdje nikad nismo išli. Tore, a jesmo, ma suđi smo išli. Nismo. Nismo očetljiku nikad bili. Evo ovdje, nisam bili. Pa ali odmah sam rekao. To nije grad, sigurno. Evo ovdje nismo bili. Jeste neki na crno, hajde. Jesam ja. Ovdje sure ove učio. Hajde, jesam, aj. Hacijendu nikad nismo skočili. Hudi, hudi. Ma lažiš. Ajmo skoči. Ma jesmo. A šta ćeš opet u Adjan, pa ja ću mora sve povijek. To je jabla, ne bi... Kada ćemo na ove ovdje, ajde. A nećemo, ni tu ovdje ćemo skočiti, odmah. Ma idemo prikada i po... Ma nećemo, hoćemo odmah f... Stani, bala, gdje skače? Prikada. A nemaj, prikada. Ne, ne, ja moram. Ajaj, a šut. Kako nije jedo šupa, ti bi ne vjerujem ja, pogrešim ti da. Jedo je šupa, bolan, tavom te ubi. Mene je bilo sramota da me tavom ubi. Sve s to vraća, vraća, kad me neko liže ti mi zove kjaka, šljavi. Kad mu sandi trete, uvijem pevom sprej, po prsima. Po nogama bilo, vi ćeš kako se povi. Kad te mače to. Mače to, ođe, ođe. Ođe majstor, ođe. Ej, šta je leti u petaru? Da je zbog. A je zbog. Jes majke mi leti. Nema 10 ljudi. Da ima jedno 3. Aba imaju 3 ekipe. Vidiš? Vidiš, nema 30. A kako je nekad duva kad letilo ljudi u ovaj pekar? Kad se sjetio. A ja je vojo na istu zgradu, pa otkad to? Vojo, dozdo ja ću dozdo. Čovjek ti je ušao tu dola, ne znam što. Vojo, je lutaš od dozdo. Kako je našao već M-ku izašao na vrh, jebo šestu. Ušao ti li... Ajoj, nemam ni pištolja da mu uletim tamo da se osvijeti. Kako je ono 16-ku već našao, da mi je samo to uzao. Znači on je trčao 16-ku izvuk u smetcima i mene no. Pa bo... A ja da i ja umrije šta ću. Ova idemo svi, idemo ga izrašat da, bar da ga ubijem. Pa hajde dovestam da vam nešto svi česti. Evo idemo. O, hoćeš prijatelju? E, moj Mide. Na drugom je balkon. Mide njemu na prozor, on tebi stoji. Na vrhu. Hajde, dođi voja. On mame diži prije. Što ću ja reći? Mogu li? Može. Ne može. Može.
Vidiš, vidiš, čučni, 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 dobro. Diži me bolam da ga bijem. Idu. A, idu. Stoji na prozor hima, taj odje tamo djeru. Mogu me 18 puta dić da skupa poginim. Brodarina. A što ja nisam, što ja nisam ako šupak ovivo, ja uletim u petoricu da vas dižem. Uletim čuroću. Uletim i ovo astrojicu da vas dižem. Neka, neka. Neka, neka, bit će evo nas nokani dole, hajde diž, ja ću ono luta po krajeva. Ja radim kad je neko nokan, ja izlutim, samo ako nemam, nemam kum šanži. 5050 To ja ne volim. Pa ne, ja vezi, ali... Mene drži Rosu. Ajmo i na Rozrok, nije problem. Ili ćemo sjever? Ma nećemo, sjever ni 100%. Možda smo i mogli. Jel? Ma Rozrok, Rozrok. Imam ja tamo tetku. Sad, sad će jedo ovo znat. Šta je bilo? Znači ja govorim sad će jedno ovo, znači stavljam marker kad jedno bubnu marker gore na ona. Ajoj, a kad te nokaju, ajoj, ajoj. Pa da jasnim gore da mi ne ubijuće. Ma idite, svi bala, ja ću otić usred Rozrok, šta je problem, nije. Ode ja. Ma idite, svi preko ledi. Ja, gdje ovo značim, ja tu idem, pošteno, pošteno. China, China, number one. Ali mi ide skače odmah do mene. A jo, ima ih kod nas. Mide prija, ej šta ih? Bište. Ma biži volantine, moj meni biži. O, ej, šta ih je? Evo ga, znači... Od mene... Ne mogu ni ući kod ovu... Mide prija, prijatelj. Ujebote, umal da te ubijem. Moraš me... Mide ubija. Je li šta bio naš? Ništa. Mi da uleće nam lik, bježi vamo! Aj! Šaka me bije. Šaka me bije, jepe. A mi de bok te, poslušaj me jednom u 5 godina. Kako ti kažem, uđi vamo, čekaj, šta izlaziš, bo, smori se na... Rekao, eto lika, jera, nisam... Likova, ušao ti jedan u kuću, drugi ulazi. Slušajte. Jaaaj. A, ubij ga, evo ti odmah, a ubio si, nije nokto. Jaaaj, maj. Gdje je ovo? Svojica, jebe. Trojica, trojica prijatelj. Jedan je noka, ne. Ma dok, ma bravo, bravo, ne treba ti više ništa. Sad će te raš. Ubiješ još jednog, imaš od mene šta hoćeš. Ne znam može li se skoči s vrha te zgrade na ovom.
Jes malo podaleko, ali na zid, ne znam možda se to. En ti gore li, vidiš? Uj, što crossbow nisam. Da ti jedan izašao, ili? Ide bolat, čovjek kaže bježi vamo, bježi te zajedno jebno ti. Ne možeš ovdje glumit tramba, ni ja, ni ti, ni jedo, ni umri. Mislim, može svak glumit, ali bez umre i odmah se moramo svi spoliti. A ne glumi, vuk ti. Ako čuješ ljude, znači glavno ti je da se uštekaš na drugi isprat. I čekaš na onim vratima u takvim kućama. Gdje bilo kojim, ako ti može s jedne strane doći, kako ti može uvijek dvije doći sa strana s prozora. Hoćemo u Kamenski. Najde gost. Možemo i na far. A mogla bi ovdje dolaze ono. Ćemo u Kameški ili ćemo ovdje u Gergovu? Alo? Niko ništa ne zna da je. E, tu sam ja. Šta je bilo? Ide, Aran, je romantika to papala, je. Ište komu se mikrofon. Hoćemo razrok, druga šansa. Drugi pokušaj. E tako, skoč ti sad nikog, da ću ja i ti ganjem. Bara... Ima people, there is people, too much people. A šta im znači ovaj padobran skin? Pazite tamo kod vas. Da. E nu jebemu sve! Ovo je tebe. A jebeni rođok i Isus i sve i igrice. A jebo... A šugavo je ova brzinska igra. Dopičke mate. Gdje ste ubili kola? Gdje sam jednog. Gdje svoj jednog. To je tima pistol, tu boje nema ni metata, majke, ima koji met. Jebom. Jebom, čujem ga neđe, da je ti ga pravo prema hangaru tvoje. Jedno ti ga gojo. Evo ga kraj mene. Dvojica su. I tu gore ja nas pratim. Ima pištova vodnja, ne ja ni meta. Možda je skočio okljen na dvojice. Nije no pa gore, gore je na vrati. Ajde mi deli. A sad ćete vi meni skakat, ja kažem, ne može se ovako idu. Dokraj će ga mide. Požuri. Oj, promaši ga, bo te vidio na dva.
Yeah. A jest i antitalent. To per se była. Jesi di ovo, Sand? Nic. Drži mu šotku na glavi kad ga promaš. Nokan li. Trema ga puk. Aj rej. Ejo. Bola trču, da, te jedu sad. Pa što trču? Pa neka se, ko je biti. Ja reko, Vojo, vidi te pantale, sve isto. Nije, Fred, piše, voljem i puća po meni, gledam šta ti. Kad gore izbaci, da je Vojo noko jedno, pa me do kraj ću, Fred. E, evo, fine mape. A ovo je mapa i... Hoćemo pekado. Hoćemo se možda imati. No, ja sam ozbiljan, vrlo. Tim ide odmah skočio dole. A što dole? A ništa, ja ću vidjet ću ovo igru. A ja bu. Ej. A valjda da prije kuću izluku. A isto. A jest, ali može doći neko dole i luka i tako. Nema veze, vidit ću. Ajo. Ne. Kasno rečeno. Rado bi otišao. Eda se dopisuje s Majrom, nije vela me. Nije u to. Ajde, prije. Edo, Jara, ne čuješ ti nas još? Aha. Izgleda da smo sami. Aha. Jedna ekipa ima. Jedna. Sam vidite gdje će. Jedna ekipa. Gdje će? A gdje će ići, ići na ovaj kurac. Boxing arena. Ili boga mi skoči na koju. Probaj, ali promaš. Od ozbo jedan ide. A eto. Ništa vamo. Uuuu. Neka bola i je. Jebam s četiri. Jebote. Jebote M24. M24 našao. A neću majit. Gdje me kikaj? Ej, ništa nema. Evo vam ima helmet i shotgun. Tu. Čuješ li gol? Nis. Uđe, smiješ ti dole napravi i sprat da je odem. Hajde ti, hajde ti. Hajde. Edo, ću mi se leznam. Pa ne znam, eto. Ja imam, dovoljno. Dobro, nemoj da sam te vidio. Ništa se ti ne sekeraj. Evo, MK ovdje. Uzima, još uzima. Hajde uzima. Ah,
Evo, evo ti mi ide kalaš dole. Imao, što mi treba meti. Hajde, ponjeću. Nema ni ja, jebe. Evo, bacio sam od pištolja, onaj. Treba mi meti. Aha, hajde, evo, tuđi na zmaja, ponjel sam ti ja još. Kalaš. Aha, ništa, hajde. Imam M-ku, ali nema meta. Evo ti, daću ti ja meti. Bio je rusak, neće, sačekaj da nije ovdje ovo. Nemam ga nija. Jel ovdje jebu majicu. Eto, dosta, dosta. Je li bio tu rusak? Yes, get. E. Šta ćemo, ćemo u kazinu? Kako ima get, Sandi? Znam, evo. Čovjek na vrhu. Uzao sam bio i tebe. E, čeljegu hoćete, ako hoćete možete. Evo, evo ti ovi meci. Evo, šta smo naučili neki? Neko koliko će ovdje? Mide, bježi gore, gdje s dole si išao? Pa, hoćete u kazinu. Ne moraš ni stepenice ići. Hoću preći kod vas. Haj kod nas, jeđiš. Hajde mu. Aaaa, čeo. Šta je volan, uči se. Uči od najboljih. Hoćemo. Hajde ja se sišu. Hoćemo. Da im kako mi da leti. Ajmo, mi te. A, prvo mašinu. Ja, bro. Možemo i dire. Shotgun. O, vidim, ja sam tamo. Evo je sekcij M-ka. Evo je još jedna, dvije sekcij M-ka. Da, evo ga kalaš na mepima. Či? Eto ga god. Ali ti kakav redu. Možeš, imam ti ja. Po čih uzimat M-ka? Ja sam uzio jednu devu. Hoćeš taktikal da ti dadi? Gdje mi redat, da. Neko uzme redu ako nema ništa. Evo, imam ja redat. Šta treba, Sandi? Metaka, man. Ja, evo 30, ja imam 30. Ej, imam, ej. Kod sva kemp je bilo 30? Imam ja 60, pukno. Aj, Sandi, rađe si tako nešto. Jednog auto imamo. Pa ćemo u boxing arenu leti. Oni su tamo. Jer ovaj. Zar ima neko? Ima. Treba neko mi je extender za SMG-a. Treba meni. Znam jedan. Ne! To je moje Sandi jeboga. Isus. Iskakanje moje. Gdje je da izbaci? Ne pitaj. Molim. Imam, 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 ne treba. Ej. Nema kod izbaci. Evo me kući. Imam tja 2 i 3. Nisam vidio, boga mi. Ako je ne koristiš ti. Evo, kaj? Pa ja mislim, oko 7 ću ovust. Evo. Koliko, toliko. Kad ću neću? Ma jete, ma. Ne morate, ni vi tamo žuvi. Dobro. Sin, ti danas bolestan bio. Ja. 38,5 temperatura. Pa vidim ja, nešto mi nije uvrame. Ne znam šta je. Temperatura 38,5, malo percetamola, malo supe, onda odspavao, spavao do 9 sati, od 4, možda tako nešto, od pola 5, kad, tako nešto, jel? Pa je. Pa to je nasta bukće. Nije nešto bukće. I sad malo osjećam, malo pre nisim imao temperaturu, evo sad isto prema malo. To prema neka. Evo lik, vidim lika, prilazi vamo iza zida. Hajde onda, čućemo se uvijek.
Jeste čuli, halo? Halo. Eto, eto, stani, gdje, gdje, gdje? Ništa. Vam iza zida. Evo ga, evo ga. Halo. A, mašala, sve u selam i te. Ja. Još jedan ide ispod kuće. Ide dvojica ti ispod kuće. Pa de, bježi na ovu stranu, bježi na stranu ajde, prema meni. Hajde, hajde, Allah, imane, teleku, selam. E, gdje su? Vamo, vamo, dvojica. Evo sad ću ja, ne mogu. Čekaj, reka, jeva ću ja, majko. Jedan pogođen. Šta se dva put pogođen. Ušao jedan lut. Je lup plavo je na... Pogođen i drugi. Na gurin. Nije ništa. Eto ga, eto ga, evo ga. Dokan, jedan. Evo, imamo jedno pogođen. Ima li ga mulio? Ušao sam mu za... Još jedan ovdje. Ubij ga, molim. Ubi. Bravo, majstor, gdje je diš? Koji je s ovo provokat? Jebe, majstor. Jebuo, tem 24. Lika, pokud je dva put nije onaj bio roka. Evo ti seksi MK, gdje mi M24? Ha? Evo ti seksi MK, gdje mi M24? Onaj, pa ima kod tebe. Joj, što neko dvojko ono klik. Evo ovdje seksijem. Ma jebo, seksijem. Znači ja prilazim prozor, lik izlazi pred mene. Znaš, je šuo Sandi, bacio sam se sa vrha zgrade, znaš sam mi je healthy ostao. Tačno među niz hoću, nisu me vidjeli. Tvrst, baš sa vrha. Imaš dve iz bandaža. Bandaža. Evo ti ovdje, imaš kod mene 20 bandaža. Jebutano je ovo. A jebote, ne ješ sad ej, trošite moj mide, nemoj mi jebavati. Eh, treba li energy, a pain killera? Treba, brate, nemam heala, ništa, daj mi bandaža. Bandagenzi, bite. Evo ovdje 100 metaka, 5.56. Hvala, 7 km. Pa dve ponesi je... Evo ti jedan aid, evo ti. Eto. Eto mi. Vola nek se heala, bandana, šta vam sebi... A nek ima, hajde kad nema aidova, eto mi. Treba likom pay killera i energy. Ne, isto treba, to. Imam po jedan. Evo ti isto. Evo ti sam i tebi po jedan. Evo ću ovdje bacam, hajde. Evo ide, ja ću 30. 30 uzeti 5, petica, 30. Imam ja 150 rezervi petice, uzmi ti slobodno. Treba likom extended mag, daj MRSR. Treba meni, treba mi. Evo ti Sandi uzmi vola, najmolim. Odo vrata moram, port, evo ti uzmi. Ponesi mi taj extended mid. Ponijeću, brate. Ovo je sam. Auto na tijestu negdje. Daleko. Ide prema. Daleko. Jel, jebo moj. Nije. Ode od nas. Daj mi extended mi. Češ. Drop Sandy na 30 tamo. Pa daleko? Pa jes. A jes. Treba mi besta neka, halo. Čekaj ću. Nema vam, jes drugi. Evo tava ovdje. Evo im pstija. Treba reći tam grip. Imam vertikal, hvala. Ništa je tebi moja. Tus. Šta je bilo ti tam grip? Ide tam, ide bila, hajde tam. Ne treba. A morao sam vam nešto. Nemam vesti. Bola imao sjena tamo gdje smo pobili one liku, ja ostavio svoj kjevčin. Aha, vidi daj mi extended. Jel na krovu i ko mi je? Ja nisam.
Neće evo, popuna, jebote, ne. Vitele, evo. Dva je neće. Dva energija. Jebu, to je ajmo mi zoni. Evo, auto imam. Aha, eto, eto motora. Jau, jau, evo ga. Vidjeli mene gore, ja na probi. Pucaj. Kao da došli, tamo gdje ne vidim. Čim to ti žandaraš, bok? Uskaj. Ma eno, eno bug je. Daš jedno auto. Ja ne vidim. Ima ga 2, 4, 3. 2 auto. Deba malo lakše je gore. Ajmo u zonu. Hajde. O jebem ti vestu. Hajde požuri. Stas, stas, stas. Amoj, mi ide, ajde. Slučajno, dva. Ima ovdje sad još jedno. Te jebu. Mi da izađi sadi. Ile taj mid. Gdje ćemo? Samo vozi. Cestor, na. A šta je? A mi je da uzna... Šta bi je ovo malo? Ja luda ovo. Ovo je drugo. Nije loot androza, ne. Ima li Vesta? Imaš kit. Ima kit, Vesta. Imaš half grip na ovom putu, će dati? Imam ga ja već. I ovo je onaj drop, što smo onda govorili sam. Ima još jedan na 305. Hajde mi djebola, uzmi je jeboj. Uži vam na njega, ali... Ma neće. I ovaj da. Ili pravo da. Dajem 5.56, trebam 7.62. Daš ti ja. Treba me 5.56, barem 20. Daš ti 5. Bojo, bojo, bojo. Zašto imaš supresor? Nisam nečin. A, kad uzraš ti? Za M? A jebi je ništa. Eko da danem supresor za SR. Kada mi danem šta jer on može na... Može, dogovoreno. Dajte mi ljudi, bandaga, energija, nema ništa. A ti boss, ne. Pa jesi šta luto, dođi ovdje da ti ja dam. Ma šta baš nemaš ničega? Evo ti bandaža. Potrošio, jebio. Ovo šta si trošio, nisi niski gađa. Tako, ja dva lika ubio. Eh, ko mi je rekao 762, Sandi? Evo ima da ću ti ja 70 komada dosta. Evo te, evo 556 podijelite. Nema. Oha, ede, Sandija sve uze. Evo ti bo, evo ti evo.
Ne treba ni meni puno jedan. Eto ti jevo. Pa nisam, sam bačio 100 metara. A jevo, telja uze 50 komada, ako da je... A žali se ako da ne... Evo ti si to već sam vamo unutra. Jel dvica? Pa kažem dvica, valjda je dvica. Nisam te čuo, nisam te čuo. Ja, meni treba extende, da, jer... I meni bi valio... Evo, dvije dvice imaju vamo. Jomu, jel kakav scope bio bo? Mislim da je... Pa nemaš nikakav scope. Evo, ma ima... Rekao veliki koji? Kakav za snajpera. A nije, koji ima... Nije klica, ima ovde trojka vest. Trojka vest. Trojka onaj pancirka. Jebe mu se, trojka rusa. Imam ja ovaj iz dropa. Ima, ima 762, 762 gore pored kala. I 9 još 5, 56. Ma imam već 250, evo ovdje 760, ima 90 komada. Daj mi, daj mi, treba mi sve. Evo, ponijeću, pa ću ti dati 80. Nemoj doća uzeti. Nemoj Steve kupiti. Treba liko me, treba liko me 3x, evo 3x. Imam ja. Evo. Eh, ne treba mi više, mislim, ne mogu više ni pokupiti, pa ću, imam 3x. Ovdje, kupit ću ja evo. Sam još man... Pa ti zatreba onda... Ne, manite se gluposti, postavite se... Ajmo se malo fokusirati. Ja i Sandi ćemo vamo vas dvojica u tu tamo idite. Ajde. Da se razvijemo i nasprat toga. Idi, na jedan ja ću. Bravo. Trčine, a nisam... Ujebu! Inde. Izvinčeš me. Izvinčeš, ali Japan mi je tek na treće mjesto. Je. Sad ti je to bilo srepe, jeste u Sunline 24. Ali da pravo zajedla. Edu, gledaš ti kroz te, jel? Znaš kako je ružna ova groza bi... Ti vidiš možda negdje do 110, jel? 115, 120. Od south do... do 300. Od prijeka. Ajna, dva lika trče na 80, halo. Dva lika 80 trče tamo. Trče dole. 3. Ja dva vidim, ja dva vidim. Eno, jedan iza, jedan ispod srednji. Hoćemo. Ma neću. Hoćemo, ajde. No ko sam ga? To. I drugog, drugi i treći je iza kada. Znači samo meni lik puca, a ja imam 3x, ne mogu. Ja vam idu krajičavam. Bro. Kogu ja nije odmešćenje. Mrtav. Dao sam glavu. Tako vam prijatelj. I ono je u zoni jara. Ćemo leć lutet. Ja hoću. Meni treba ih stendit. Čekaj ba. A šta ćeš ponijeću ti ja što? Ajde odzajem. Pa ne samo jedin. A tamo treba nastavno. To! Stendit i healove. No jo. Ja? Imaš tu šta oni jedne prije? Evo imam ti jedan i udaraj. Nema čovjek kuti, evo tek se pojava. Ne vidim. Supresora, a? Jesela. Skup iku ne treba. Treba meni. A jevo, ako ima neki kar, javi mi, dođ po nje. Ima evo kar ovdje. Meni nosi tam skup. A šta, jel ti ima, a on ima... Tebi skup da ponesem. Ja, za NB4-ak evo ima supresor na nju. Ovdje četvorka. Čih pet treba li? Imam. Ovdje ja na ono gore dvojci otiče. Onaj... Najem ti mi fali i to ti ljudi. Šta tu, ako je spolio sam?
Ode ja pokaz. Ne mogu ja sve ovo pokaz. On je jo. Evo dropa buhte, ne. Nemoj srati. Majke mi evo kraj hangara pada. Ej, no. Ej, svega i sva. Ja li je da tu? Ha. Istakvirullah. Šta kažiš? Ništa. Oj, jebo. Oj, Allah, ja ne znam šta je to. Jevu koliko je stano do kraja. Extendida, supresor. Ništa je da prijatelj, ništa me vratilo na supresor, ja ću te vratiti. Ja ću te vratiti koji supresor. Ja nema krti. Spavim, da ću ti još jedan supresor. To se rekordno dogovorio. Je lau. Grozna groza. Nema veze. Nije grozno. Ej, men treba 762 municije. Evo ovde 556, 200 baca. Ja je neću uzimati jer mi onaj ne paše mi. Boj, ko je ovo? Boj. A daj, pa joj, pa što ovo meni treba, jebi. Sačka, nisi još mrtav, nisi još mrtav. Bombo je bacio, ja mislim. Ma ja s mojeg bacam bola pola, a joj, pa što ideš iz zaklona? A joj, mi ide ta bo. Pa nije, ja idem da me digne bo, šta ću, neću ostat da ne uđem. Pa osta tamo, ja bacam smokove da bi te mogao podić fino. Aj ti bježi, možeš ti pobić. Aj jebi ga sad. Oj, znaš šta nisam Sandy uzao? Šta? Extended. Nisam Extended uzao. Ja uzao SLR i M24. Oooo, pa ćemo se dogovoriti za isto, a neće. Oj, gledaj osmici, možemo se za tu osmicu dogovoriti, da ti dam još SLA. Možemo. Ajde. Ovo je moje. Nekaj, evo, evo ti četvr. Aha, ne treba mi, ostavi četvr. Evo ti kompenzator, imam ja supresor na njemu. Mam ja, ne, 24. Gde mi samo 762? 290 lik. Aj, ne mogu ti puno, da. Jel ti dosta? Dobar, daš te. Možda sam... Gore likovi. Aha, 285 lik. Prilaze nam likovi s autom. U, evo ga. Evo ga kamene, s autom. Eto, kraj tog traktora je da imaš čovjek. A, znam. Čekam kad će mi izvijesti. Evo ga, gore, sad ga to je, mora. Aj joj, pogođen ga nije kao. Eno iznad gore ljudi. Aj joj, ovog presora na ovom mjestu. Ajte, jedi skopu. Imam ja četvorku, ne mogu mu mide prije. Znam. Da mu ne bi dao lijepo. Tu je za plavog, ja mislim je da isto ima lik. Na 285 ima lik. E, plavog ura kaže, ovo. Da. Ovo je kućan lik. Koliko... lijevo od traktora prvo busjenje, ono... Ono... Pazi. Nemoj mi jedu to radi. Sa 140 me lik puca. Idemo ja i Sandy da probam. Šta sam ja išao na ovaj drop? Če ste promahu? Uuu, momčno. Morali se pucat. More. Neko, hvala Bog. Dvojica na pune. Očiko, ić kući. Jomu, imaš više jednu bombu. Iću ja. Ja jednu.
More mi ide. Ali da, odbira još jedno. E, ja ću spavat malo brzo. A ja ću, zato bio. Ti s nebi tamo. Zeri. E, ti ćeš ići kad ja kažem, nemoj se zajebavati. To je mrtav instant, jel bio jom? Ne znam, ja nije, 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 mene si ubio. Ivo čovjeka kraj mene puže u travi. Aha, prilazim ti ja. Joj, zapali se. Mrtav. Gdje bi ovo zapalio sa se? Još Sandy, puca se sleđa. A ne pucam, ide, nemoj me... Zavidio sam tam, odakle. Pored, pa jesu onda treba tam. Ende, brate, i sam 62. Groza troši, brate, isto benzina. Benzina. Tak. Ovo jomu, treba mi naprijed. Ljudi, hajte. E, ima jedan na South Westu, tamo iza one. Gdje? No kran. Bravo! Još jedan. Pa Sandy, da... Kad ga digne. Aj joj, za kamenom. No kran, ne, do zvona ga to je. Zak, za kamenom. Sjedi to. Parararam. Ova dva vama imaju. Česu ima se. Pa i još jedan neđe. Šut, šut. Znači... Ima... I u onoj kući lik, onaj što sam ga malo prije pucao, eno ga i sad ću ući. Če ga vidiš? U onoj kući prema meni vam je. Aha, vidio sam ga i ja sad. Majku jebu. I sad ću ući kad se na njega gađa. Polako. Znači ima tamo... Niko od vas nije uzao. Bola, znamo, mi ideš ući samo malo. Edo, jedan je tu u kući, jedan je 215, ona stražarica, onda tamo, eno, slazi. Aha, dvojica, dvojica. Pogođen jednom. E, jedan je ispod načistenica stražarnice se uvuku. Lak, mi je Sandy. Ne vidim. U kuću, jedan lik u kuću ulazi. Ne, kraj kuću. Eno ga s lijeve strane iz onog drva. Da, da, da. Ajde. A sam... Mide, molim te šuc, dovoljno mi je što sam sebi. Dobro, molim, dobro. Pomakuj se onaj. Zona mene jede. Prišao ti moj lik. Ova dvojica su još ostali. Opa, djeca. Jede niz on. Zadnji je tu. Čije bo? Leži ti ovdje, eto ga. No. Ja ga tražim za ovdje. Evo ga sam malo prije, što ga jedu zadnji. Mazda kad iz ove počinke krene u chicken. I počinke. I počinke. Eto ja, vidi. Ja stvarno nisam znao više šta bi uzao koje posljednji tamo imali. Snajpera, kare. Šta? Sve smo imali. Evo neće meni redi nešto, valjda neće ovog profesionalni igrača redi.
Alo, alo, stanama! Alo, China small dick! Temperatura, dice se bolla. Sai, mi manca un peccato. Ovo od meča, tačno mi se, tačno mi nekako lagano, na čike. Gdje ćemo? E, sljedeći je lik negdje. Edo, jomu. A? Kod nas? Ode, tamo, kod ja. Ja vem sve. Ma još jedan neće. Produđo je jedan tamo. Nema ovdje nikog kod nas. Onda... Otro je tamo na onom seksi kuću, ajde brzo lutaj ti da idemo tamo. Evo je 12 kao. A ja ti to... Hvala. Ja mislim da je ovdje... 200 dvica ovdje ima. Malo reda ti kako. Ne, nema imam treba. Samo. Hoćeš od dole na onu onda. A? Samo, samo. Ajmo da sredi. Eto i mene. Dva, ja mislim. Pa eto, zato to sam ti ja vam. Menoga. Okay. Nema ga u onom selu, luta kuće. Tu je 7 sa 3. Ja nisam svidli. Eto polako, eto je. Trujica! Idu prema nama. Hoćemo li sasut? Vidjeli su nas, kućaj. Nokan jedan. Čes, dole kod ku čes. Ja. Hvala zes. Neći te valjda do kraja. Oči ja. Nokan, bom bom. Ajde jedu, dolazi kuri. Nokan još jedan. Šta je? Jest. Ne, veze, 5. Diže ili? Lov je, lov je, tu je desno. Ovdje, u ovoj kućici. U kućici je. Ča, diže ti? A rašaj te čovjeka, obojice jedan. Rašaj ga, rašaj ga. Gdje? Ovdje u ovoj kući ti ono. Jel ovo, gdje sam ja? Ne, vamo, prema njima. A sam di, to je kuća boga jebo. Lijevo ti još jedan ima. Ide leđa tu, tu. Evo ga vamo kod njega. Ide leđa. Bravo. E, diži me, diži jedu. Ej, ma ti ćeš?
Pa štiba, džabe, trčiš. Ej, jebe, ubij nas, gdje nas kratimo. Evo ti bomba, evo ti bomba. Sebi presudi, ej, evo sve svojke. Da ja presudim, nije problem, dođi vamo do sam. Nema, ja sam se presudio. Neć, neć. Pustili ste da, me, da se pati. Neć. A nemoj, bro. A moram ovakvu prisijem. Teko vam čučno. Ovo, sad me reporta, aj tjeto meni bano. A dobro, nije ga do kraja. Ja sreća, nije niko nikog do kraja, ali je da skapa. Slabo u života čovjek. Eldar će igrat sam. To je... Crowley. Jel ti ušao? Nije ušao. Jezu, a evo ušao. Jest ušao. Ajde bala Eldare. Eldare. Jumu, čujem se, a ljubo. Čuješ? Pa mi mene ne jebe niko cijelu noć, jedu ništa ne priča, stalno šuti. Kako ba? Hajde, Elda, evo. Razaranu majicu obu. Aj, vidimo se. Aj, vidit ćemo. Ede. Oooo, šabane. Pa zar nisi vidio gdje se on sakrio? Ama bolo da govoriš kuću. Tamo na mala nema onda. Ma šta je ono, ne može se kuću nadat, nije ni garsonjera, nije vejce. Ima 20 kvadrata da ga jebeš. A nema, nema 10. Dva sapeta nema više, te draka. Jasno je skakat izmjer. One live. Selamun aleyküm hayırlı uyuşlar. Aa kanka dur. Çıkın beyler abim geldi. Bekleyin çıkın. Çıkın. Hoş geldin. Tuğsun tuğsun. Son sekundu. Arkadaş. Hello arkadaş. Arkadaş. Hoş geldin. Hello. Hello. 臭你妈！臭你妈！臭你妈！ Sreća oni nisu na nas da valja zapucali. Ona trojica što smo igrali. Imali ljudi, kar, SLR, M24. A evo što mi to nis ranije rekao, mogu je vojo i odmori. A nije ova trojica, nego kad smo chicken uzeli. Ode vojo, prijatelj. Ja sam imao mapu, da se ne vidio na avion, onako ja gledam u mapu. Sjedi, popij kapu. Uguli, ja popijem. Pa je moj popušio, ja sam mi dobaviti, ja mislim da ti. Možeš sam lava kad ti pada bana tvari. Nema nikog. Ima jedna je. Jebo. Upekada neće nikada. Nima bukt. O gdje je ima jedna ekipa. Ja vidim znači jedne ljude ona raskrstica. En uzu auto pobija lina. Ja. I još jedan ide na kazinu če. O majko draga. Osta će tebe za uvijek. A vidi varoma prijatelj. Koga sam zajebao? Varoma je varo. Gdje ste čikjeni? Jo, baj bježi stivu.
A, šta sam čovjek poradio, imam čovjek. Evo, učim turski, pa doživim šta vi radite. Neko tek sada pade s padobrana. Koli? Samo ovaj lik može i Edo. Dobro, Edo je produžio s avionom, pretpostavljeno zbog mene. Pa da. Sad! Spašavao Eldar. Ima jedan u kazinu, da znam. Lista ostalo puški iza tebe, Sandi. Ma je skuva se, nije on ništa da rao. Helmet Gate. Ne, iza Sandija ne ostaje ni ono što ostaje. Ni zrno šemce si. Tako ovo treba. Kakve je bila šemce, bo dao jedna. Hajde. U, sačka, samo što nije šta jedno. Jebo maj. Isto kod ovo je naranđasto ima neki AR. E, ćemo na njim? Ha, hoćemo. Toxing ja pošao već. Ko je bio moja kuća od vas? Ja. Nemoj se zajebavati bez veze jeboga ti. Šta je sad ovo? Ja stanam na jednu kuću, vi na jednu. Trojica. Negdje, negdje je bila. Ti, imaj ljudi ovdje pored. Ispod nas, zar? E, a nako joj je tici ova ruka, bro? Otišao i desno vam, ja mu neću. Otišao od kuće. Jesi ti bacio on? Ja sam ušao u vašu kuću. Ja sam ušao u vašu kuću. Nema ga dole, otišao je desno od kuće. Tako je otišao je to smjer. Jom. A. Hajde. Ima li što za mene ovdje? A jesi našao tražit kod kod zna. Jes, hvala, i za Sandija tražit. Ne znam kako ti to zamislio. A ne znam, mislim da se zajebao malo. A... Zašto nismo svi na ovoj? Evo ga ovdje, ne ovdje. Bro. A, 3-4 puta sam ga pogodio. Što odim ga ti put? Ja. 3-4 puta. Sam igra, van men, skvat. Evo ti mini ima. Super. A jebo, to uzim mi tau, ja bi se rastu. Ma, slučajno, nisam i niša nije već. Daj mi 30 metaka, samo molim te. Ako imaš. Zašto? Evo ti sandi. 5.56. Bola, odakle, imam 3 suku. Uda. Aha, nemoj ako nemaš. Evo ti od mene, ne mogu više, eto. Evo ti sandi ovo. Sve ću mi kalaš, aj dobro, bolje nego vaš od... Pa je to igra, jebu, nemaš puške drugi. Ima meni ja šod. Pa snajte. Je šuo? A. Instant. Odma mrtav. Kakav instant bola? Odma umro. Edo, gdje si ti, pa ajde. Evo ti redat. Ja pošao gdje sam prvo bili rekli i jebi ga biti su krenuti. Sandi, evo i tebi. Evo ga ovdje Sandi. Ajde ako dede gore da mi nije sančo. Pa ja sam mislio da će on doći mam. Treba i ono... Nisam još izluto. Treba i to i ono izluto. A trebamo brzo ići. A ja sam mislio vi ste ono izlutali već pa. Imaš SKS na vrhu gore sam ti. Ma minjak. Ajde, evo ću ima taj. Rafal nema jego majka. Ma ima. Ne, ne, još usaka bo. Da, da je li pa ima koliko hoće. Čega? Vica, helmeta. E, treba mi to. Ima jedno 3 komada, ima u prilinu, ima na vrhu isto.
Evo ga, kraj mene vamo prije. Ih, vesas. Ma ne valja čuni. Je li ko kazino loot? Ja mislim da je taj lik otvore da sam radim. Znači ja sam skočio sa djetetom u krilu. Jel ti ispalo djete? Pa dobro, nisam toliko lud baš. E, bože budala. Mislim, jesam lud, ali ono, sve ima granice neke. E, nemaš ti granice dok igraš djetetom u krilu. Ti si budala bala. Trebalo je sletit međa deda. Trebaš čuvat djete međa deda. Man se igrit. Djete je isporučeno. Ja volim, pik te samo zajebao ovu. Edu, šta je tebi, Ara? Sad ga ja sve nogama šutu. Ako te ja napišem s tom web 24, mogu bi ti slučajno zaginuti. Potpiši mu se. Ma ja ne mogu skupa nać, majka mu stara. A nis ni zaslužio, majka. Ne moš opet. A ne moš ti vas da nać istu pušku, da imamo. I našao im 24 sa svom pesom. Znači do danas ja nisam još nijedno našao. Tako da, svima dođe. A od danas drugi put igra. Dvojk, dvojčica. Evo ti trica, ako ćeš daj meni tu dvoje. Može. A što preskačeš, kuće varom? Ne znaš što obišli jebo. Ala, vidiš vrata zatvorena. Idem po onaj helmet jebo. Na ovim gore Sandi, one gore. Evo ti vode helmet. Vidio sam, bili su troj, tri spada dva. Što pa se rekao je ovo? Evo ti vode helmet. Zona, halo. Urađi, na što bi dešalo išta s internet? Kome? Prvi put da mi izbaci ono nešta internet. Očiko seks jemku da mu ponesu. More. Evo. Treba li smetak? Ako ima. Pa ima, jel ti dosta? Uj, to je genijalno. Vidim, ako nađeš slučajno je se varil. M24 još jedan. Daj ga. Ako karabin nađeš, to je moj. Ja, ako ga nađem, ja ću ga dati ovu. Šta se rekao? Ako nađem karabin... Dobro, čovjek je sad meni u najtežim trenucima dao dobru pušku. Ja to vraćam u dobrim trenucima. Hvala, moj je kar, a njemu sve ostalo. Jem 26 jesu. Vama je svima moja karna. Ajde, bježi. Da ima pike za jednog, pa hajde. Taman ovo što sam jeo da pročečkam između zuba. Dobra. Dobro, vidit ćemo. To je ti točkat. No, super, ti točkat dim. Trica scope, to je najbolje dosad. Vektor. Jebo moj pjebovac, kaj se? Kako se pucao tamo, šta je? A šta će odmah krenem trčat prema vama da vas neko ne ubije bez veze? Gdje smo iti? Još će ta obrana. Šta staješ, bro? Šta staješ, zonima? Gledaj ti, Eldar, a majko, draga. Ma ne, ovo je slaba zona, auto ide prema vama. Pozbi, da. Jedu. Stani za kamene, ja ću iza ovo. Da možemo rapa, sasvim. Ti ide li ovom u dole? Ne ide. Nemoj se, bro. Ode, varo. Jel se ti varo me pucaš? Koga pucaš? A mi. O, prolaze zapravo na mene. Evo,
Ide u dva! Nisu oni stajali, samo su dati se do prova. Pazi je dozdo, pazi je dozdo. Šta je ovo? Ma ništa, Valan. Eto ti je do lik. Eto ti je dozdo dva auta. Dva auta? O, ja moram odmah uzimat te i. Je li ovo normalno da oko pekade? Da oko pekade, lako pade u našu pena. Pazi je do... Dole. Dole. A nemoj ti se pošavati, nisi oni mene. Nemoj kurat, šalim. Spagalo mu se auto. Eno ono gdesno, na north istu. Na north istu jedan tamo je, da vidiš li ga kraj kraut. Iza ovdje tamo. Noka. Ne tječi. I ovaj sad vamo kraj auta jedan, jel? Ukućica. Hajde jel zaređe se. E da se malo healnem samo. Tu sam jako blizu. Bomba. Ništa ovdje dole. Gume. Ej, hajmo, imam rushat. Ajde, evo. Pazi, jedu, polak, jedu. Aaa, čekam, ja u smoku, da me ne vidi, a da ja vidim, imam smok. Ajde. Opa, ne, ovdje. Bravo. Kako ujo ti umrije? Odmah me pojlaj pošao. Jebamo, pa smo. Znao sam da će na meni izlazi iz smoka i pomenio. Zato vidiš kud si trčao po čistini hljeba. Pa nisam trčao, u šunju. Kolara, šta je sve izbacivo? Jebom ugrom. Taj gore nije luta, nego. Taj sam. Pa vidi šta je radio, majku. O, sve jebo, sve. Jel me ti gdje imao Boga jebo? Evo kvar. Rusak. Pa je brzo ću ja. Imam rusak. Šta mi je zauzelo mjesto? Šta? Hoću. Bilaj se, Sandi. Sandi. Uzet ću ovom metke. Evo, znao sam da ja ne trebam pušat. Nima gore. I ovom ti spogriješao, išao si skroz otvorene strane. A jevo ga. Da će on na vas. A jeba. Koliko sam kile? Eba uvijek. Dobro, zatvorit ću. Kompenzator, zavar, ne treba to x, ne treba. Vidi koga ovog jedan ovdje otperio, jedan ne. 416 komada. Dem, ponesi jedan onaj vertikal ako možeš sandi usput. Ponješti, hvala. Edo je s tog izbjučio. Koji snajper ima? Nema ga. Dobro, hajde, sjedaj. Ali ima metaka, ima metaka. Nema me ubiti. O, ju, mrtav. Aj. Ja, nemam first aid ovo. Imam ja tri. Bandaža, imam ja. Imam i bandaž. 20. Gdje sam punio vertikal, ja? Imam halu gdje punio. Oj, okrzno ga. Nisam kod mene. Ne kod mene jesi. Jebote, kako je nerealno ovo, e. Ma nije. Šta je nerealno? Kod mene je okrzno, kod tebe nije, zajebujem se. Čovjek onda u onoj kućici. To on ma razvaljuje. Ujebote.
Bio onda, dođe smo ja iti malo pokušati. Da. Vidi ja, kako se približavam, vidim helmet boj. Izviru. Otvori čovjek energetsko piće i onda ga ne popije. Prolijem. Hoćemo ovdje stajati. Febrix. Traliko me četvorka ili kompenzator. Četvorka može, kompenzator može, ako Zaira. A Zaira je. Šta si ti rekao jedi? I vertikal ako imaš. Nisam te rekao. Šta si rekao jedi? Evo ti ovo. Ako neće četvorka. Half imam. Aha, evo ti kompenzator. Kod mene je 30 trenutno. Evo Dara, nemam dao, boga mi. Četvorka, ali evo da ću i te. Nisam, ali ona nisti ime. Nisti ime, nisam. Ma nemoj pola... Viška ba. Gdje si vidio, majke? Pa ponio sam ja otamo, ponio sam ja otamo viška ba. Ponjav, što mene nisi ponio? E, dojel ti extended za SR. Imam već, gore na 300 čovjek. Na 300? Ja. Eno i auto zbukano, vidiš. Kako nije pao? Auto je zbugano. Vidim ga ja. Auto to jest. Stand je u čelovu nije. Ne znam nije. Stand je od pain killer. Evo onda će se pućuje. To je ta već. Stand je imaš tuk šivač. Ne. To znam ću pucat. Isto voljno meni dati. Pa ima onda ubiti, boga mi. Bolje da ga ti imaš neg ja. Ja nok. Bolje da ga ti, Eldar, imaš. Ja ga imam. Ali neozbiljno, mislim sad na... Zato što ti vas da pucaš, što ti kažu na moj puca, ti pucaš. Jebo maj, u koga je da daćeš? Da ono bi mrtav čovjek već. Jednog sam gore noko, ali sakri mi se. Ooo, ima li ko? Da. 5.56 metaka viška. Ima evo i dole, ne mogu i ne pokupit bo. A da. Osmo igrca snimam na kompjuter. Šta bolan? Osmo igrca snimam na kompjuter. Pa što si igrca? Sliče. Nisam i ni brso, bo da ledno tek iskinam, nema na ovom ništa. Prijade, da ti nešto Sandy kaže, ne valja to tako. Pripremam se za Bajram. Ma džava će pripremam. Dug je Bajram, on. Ma ja. Ješ će ti Rambola i ako ti nije pokrenuta pomalo. A? Uće majke. Uće, ali... Ja recimo imam snimljenih sigurno 50 igrica. A pa dobro, Olgar, ti imaš 32 igra. I ne, zato ne osjetiš. Evo, ali gdje je lig gdje ti me reci? Gore je onaj 290 i onaj izbagan džip. Vidim džip, ali nema nije. Eldar, hajde za nam. Eto. Moraju doći. Ali imaju džipa ubagan. Pa ubagovan je jebot, ne znaš sanj. Ubagovan, nemoj ga uzeti. Ja ne bi smio sjest na njeg jebot, odmah će eksplodirat. Eno čovjek još kuće. Mišljim da su pali džipa. Pogođen. Pogođen je jednom. Vidiš da su ga upali. Džip na 240. 250. Vidiš nešto čuje u zonu, ej. U nekada džipa. Aha. A. Puca po nama, bježi Edo. Nokan jedan. Ne moraš ga gađati. Iza kamena mu je pajdo. Ujebo, ne znam. Dođi dole. A, vidim. Možda je dole sa kameni. Jedno ga, 206. Sam. Aj. Sam. Evo dvojice je dole.
ranje. A? Na 155. Pogođen jedan. Nokan jedan. Enci, zemlju. Nokašen na ovaj. Iza kamere nekog ili šta? Na savu ti. Čujem džipa. Jedi li onaj noka? Auto. Auto i lik. Jedno ovdje ima neko živ jebote. Gdje smo mi bili? Onaj za džipa trči lik. Na, gdje, na 150. Digao me se čini. Daj zord. Eldare, neko ima gdje tamo. Hajde malo. E, hajmo trčat u zonu. Evo mi je zonu, a... Kad je ovaj avio nećeš ni auto jebno, tako ide. Malo boga da 50 metara iz zemlja spacim bro. Ovo ja imam samo bandaž. Imam ja da ću ti jedan mjerit kako hoćeš. A dobro, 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 ispričam mjeseče. Evo vam dođem tamo. Tam ti ja da ti imam da. Ide. Imam ja dva. Odmah u ove kuće krbe u zoni ili... Ja bi. Ako nema niko. Kvari, ne znam. Morat ćemo tamo po ovoj čistini preći. Ako neko tu bude i ako ubijemo, svak će nam živit. Nije. A ja bi radije raš ove kuće, majke. Oje, dalje tamo je. Gdje je Edo, gdje si ti? Hajde, hajde. Ima drop tamo. Jebeš drop, sad ćemo i njih ubijat koji idu na drop. Dobro, idemo na poče, idemo na ovu veliku ovu. Nije lutano, nije lutano, eto metaka ima na podu. Evo bandažo. Sandi kup. Stender za... Ejo. Ja sam metke pokupio. Je to kompenzator za... Zato za 10 metra. Likovi trče na drop sa 85. Čije drop? Onda kraj ne polu crveni. Stani kurvo. Pogođen jednom... Eno, najžuta ali već. A, pogođen jednom. Jebao se sve, ja. Ej, Eldar. Rec, rec. Ništa, ništa. Edo. Mi moramo, mi moramo ići tamo. Sad ja bi išao na desnu stranu. Ja bi desno išao, šta bi... Može, može, ali da odmah idemo, a? Odmah, odmah. Da imamo sad. Se može kroz ove prozore, može? Pa, kroz neke, može kroz neke, ne znam. Pa jedu. Sad taj da nema ko ovdje blizu da je u zonu tek ušao. Ma ništa ovaj nema pojma. Pogodaj nekad. Vidi Sandir. Jebo vas, kojim kada moju zaginu? Juče je još bol. Ima 10 minuta. To je neko stani hrtali s autom, jel? Ma jel ga. Ja, nokan. Drugi i na drugom spratu. Aj, prešuri još jednom. Daj, first aid. Evo ti. Ej, dostao si... Očeo je, očeo je da sto ovo tila. Eno ga, noka me jebao mu pasno. Ja smatram, izvirio je. De... Mogu tiži. Ako je užu, to je na drugom spratu. A? Edo. Ej. Kurac, bježi, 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 neću. Bježi, Eldare. Aaaa, healam se. Edo, ušit. Nemaš se heala, šta?
I smrta. Pa... Na sred hila me ufatilo. Direktno, direktno idi u zonu, nemoj tako... Neću stić, neću stić. Ja sam tamo bio počeo heal. Pucaju ti neče vrne. Ništa. Oh my god, da šta ti sad? Ništa je, ja sam rahmet. A boga, mislim ti umri. A? A kad sam zompe umro ima. Ja, Lokan. Aha. Bacam bombu. Jaj, vamo čuj. Vamo čuj. Evo ga. Ovdje na 304 se zvuči. A lažeš. E, do druge skoči, bo, na druge strane. E, da molim te. Diži go. Diži me. Dižem poviđa sam ja lov dobičke materne. Šuti, vola, ba. Tebe zona sjela. E, vidimo, smoke, još bolje. Još bolje. Hvala. En lik, en lik. Ja sam neko bombu umeći tamo. Kandi je... Bravo. Edo, šta je što mi sa tvojim imanjem, bok te. Ja samo sa snajperom trebam igrati. Evo imam mapičke. Tu si je bacio boj. A jebi se jedno. Odmah. Nešto, nešto. Neću, neću. A jebeš Bokševic, šta je ovo? A ja si pucala. Znači, baci je, da je bacim kroz prozor i pučio od plafona na male one kućice i ona je izvrtla i ovdje pred nas. Šta je zumpe, ćeš ti ili će ovom... Kako ti želiš, evo bira. Meni je sve... Jomu je, neće jomu. Sad namjerno. Sad namjerno. Ništa, da izbacite ga. A jom, moramo mi livat onda. Šta? Aha, evo livo je jom. Sam da uđe na svoj akaunt ako ima mjesto. Obala Sandi, ti si jom. Da šta sam ja sad. Jesam sad bio je jom. Joj, šta sam sve preživio i na kraju me je dorast. Ima zumpe, ba, ne igram ja. Ajde, bala zumpe. Evo da uđe na akaunt sekunda. Edo, dobar si čovjek, ali ovo, kod moja kaži ti. A Edo nas svako malo ubije nekog to. A nemoj zajebavati. Mene su ono... Nemoj tako, to je namjerno. Pa ne znam, počeo sam ono zmišljati tako. Edo, ne nečkaš ti zub. A šta je kao osjetim da se osjećate previše opušteno. Moram vas malo naš. Gdje buraš telefon? Zašto Sandija je? I to bum. Misliš da neće primijetiti, jel? Treba. Da on je pakaš. Ali bombi, Edo ti onda kad si nokao nekoga, ja tamo frag neđe baci, pade čovjek, neki ubije neko. Ja sam nokao jednog i bacio bombu i... Pa ja sam imao 3 ili 4 flaga koji sam... Upada i uspe, nokao i ono drugo. Ja vidim ja neko... Ja vidim ja neko bombu mubu. I ona, e, taman se ja penjem, čujem ja korak iza sebe, ja se penjem na onaj zid. I noka mene lik. Ja govorim, Edo, Edo, vamo iz druge strane zida. Ti preskoči tamo. Valjda on pobjegu, ti se vraćaš vam ono, healaš. Ostao lov i onda je bacio smoku, valjda da ga ne ubijem. Trepuo se za sebe, hajva. A jedo puca, boga mi, ko da puca muhe. Ko da nasvadi. Znaš kako sam katastrofalno, kad ne volim ono 416. Ej, a ja ležim onda, onaj čovjek dolazi tebi oko onog groba, bok, te ja tamo ustajem, kažeš ti, eto ga tamo. Jebola, Edo njega isto izmašio ko budalu. Znači, bio je low, a sam ga znači mogu tri put ubit koliko je skakao. Skače, frajer, kod njega kanterama. Aj,
još jedan, dvije i... Spava. I spavat. Ta stenjer, dodalo jedan stenjer. Kako ti znaš gdje mu je žena? Relaksira muzik, za razliku od tebe ti ne možeš. Kad ga ne imaš. Pa sida nešto što nemaš. Ja. Haj ti odmori krila, Sandi, hoćeš ja. Kad i nemaš. Može pile za to. Ali ne može moze. Koji će mi kurac? Ja znam kako ne sjećam ništa. Ne znam, ne treba ti ni kurac. Eto i mi, eto vi imate mozak pa ne koristi. Evo zumpe tamo. Ne znam šta isti. Ne znam šta isti ni kurac moj rije. Došao je obdare zumpe što te još. Samo moraš brijat oko njega bez. Zumpe, UMP. Samo tržiš na održavanje. Ja. Najviše pere. Oj, koji lag buraza. Ore ja. Više električno auto potroši goriva, neg njegov kurac pere. Ne zeri. Ne zeri. Ne zeri. Brete. Kako laga je? Pa što ti je ba, nije internet je bar ne znam. Stvarno je sramota jedan chicken danas da uzmem. I da mi moji ljudi biju to više, van svaki nove. E bar, mogli bi ja iti sad jedi malo no, radno. Za sve što ne uradio. Jo. E moj jedan. Moj. Moj zumpak. Ne daj, ne daj zumpak. Još kaže, hajvan. Kaže, ne znam gdje sam je bacio. Kapuče, za... meni ispod novi. On je bacio 216 bombi, nijedan da pogodi, a tvoja njemu unoži. A šta ćeš jebi ga? Ma nek ti njega uredio, prijatelj. Ma ja, bolje je nek da drugi završi. Drži, ovako nisi sekio. Neće meni sam djel. Ako ništa, nisam se patio do. Zamiš da smo ostavili nokanog, nekako ko kuće van zone. Ali šta je bombi, palo. Ali jedna je bila glavna. Presudilo. Jedina je zadnja. Ma zna čovjek bacio. Jest al bomba. Pa ne jede im gori, je lako se baca gledati. E, ljudi su tu. A, jel kada gledam Bog. E, šta je naroda skočilo ovdje. Ima čovjek odma ovdje, ali pored još nas, ja... tamo na 300. Evo šotka ima ovdje. Ona još čaj. Ko sa sljedeći grob te je? Ja, bola, za glavi u zraku. Tu tamo Eldare, čovjek neđe ima. Aha. Evo. Če? Izam, iz ovog rida neđe. Pa daj mi, pušku jebe. Hvala. Bro. Nemoj, boga. Kako meni laga? Ja to dirao bez kombinjerki. Ma ima pumparic, treba to uzeti. To što je on nije iskoristio, ne mora znaš da neću nije. Ne možeš. Kaj me ne jebim. Ako nađeš crvenu, ma ima dvoju. Imam četvorku, imam redot, imam hol. Koji će kurac S12 kajim? Šta je, što i meće trpa je. Svi ljubo, ništa ne ostavljam. Nemojte, samo, razbi. Samo da nas čuju, ti bi rekao. Javi se barem da ćeš razbiti, tako ćeš već razbiti.
Ja moram sjel da radim čovjek ne nastrada. Sad gleda kad mene neko sasme. Samo čekaj. Moram neću ja. Da šok, da šok da zamijenim za ovaj. Prospu. Jel ono čovjek? Nema ti tamo ništa. Lampa je. A ništa ja. Ne, ne, ja mu čumpe. Razbijam stakle. I Sandy je. Uuu, evo kara ovo. Kucao još iz ove kuće na 160. Ne idem ja tamo gdje ima puno gužve. Nije, ne ideš, nego ne smijer brat. Ma brate, smijem, ali neću da umrem od zveze. Sjebuj se, brat. Sjebuj. Bać. Gledaj ovog jedi. Pa njemu na čelu piše kriminala, klopo. Ovo je slučno. Gledaj. Odakle, mami je ti ga nabije. Na 155 pristrčali cestu dvojica. Aha. Jedan hit, a. Češ. Tamo oni iza crkve kuća. A gdje izlazi? Prvo je za kuću. Ovo izlazi u Deniz. Što je u Deniz? Bože budale. Zumpe, prilazi čovjek u crkve. Eno ga jedan u kuću. Halo! A, čekam samo ja da izađe ili ovaj dole ili ovaj u kuću. Neće. Čuj njega, halo! Kaj ješ? Ali halo! Neko priča s vama je. Saj Sandy, najavi se kad pucaš. Ipak će me upaviti. Najavi. Gdje živi ono u kuću? Tu iza crkve, evo sad ću ti ja dati. Da kuću, evo ova kuća ovdje, dedo, jel ti vidiš kad sad ta četvr? Eno ga, izašao jedan deset. Možeš me pokrit da ja priletim do ovog zidića. Ne može, iza zidića ti je čovjek. Može li ta četvr, kao ti dvica? Ma ne treba mi. Sad je puška. Oooo, pamu. Karbo. Zumpe, povuci malo nazad, je. Povuci tri rašaju pomaš. Pa sve je. Pa čem je moj s lijeve strane? A jebo. Ujebo. Zatvori vrat. Jebo. Upala je bomba. Ne možemo rat. Evo i ovdje kod mene. A džoba je možda. Tri lika nas ubiše isto pičke nerpote. Ja sam imao uzi i pumparicu. Znači me pust da nam priđe. Jebi ga, dole Zumpe nije vidio da mu nema niko s lijeve strane od nas. Ljudi, ja ću predstaviti. Još ovu i ajde. Još ovu, aj. Još ovu i neću nija više. Aj jebogada, ma ne mogu. Ne mogu se koncentrati srce kad treba mi pisati. Hajde Zumpe. Evo. Vidi Zumpe tako učenik jebote, Bruce Lee. Pa
Zmajevo gnjezda što je bilo. E, bar je ova mapa za kraj. Ova je mapa za hijjami. Puno draža je meni od one majke. 738-428-都市字苗绝不分号，吃鸡必备。 QQ群，738-428-都市字苗绝不分号，吃鸡必备。 Svaka reklama je reklama, čak i ona negativna. Šaki i Onil. A jebo i ova minuta, bog te vidio, zar moramo čekat kad nas ima dovoljno? Jebo vas, Eminem, vas jebo. Jebo li vas onaj šu... Ej, promaš, tu jebe, onaj. Jebo li vas onaj šu... Sandi, ono mjasku reci, bila nije normalan, frej, izboće ga neko. Koji mjasku? Ja. Zna on da nije normalan. Ja. Indi boga, pošto. Bolje što nego nije dobar, kada mi ne znamo. Izboće ga neko, volan, jebe Matije po Facebooku, razjebe. A zna on, rekli smo mu više puta da on nije normalan. Jebo te, Bosna nek je sutra zapale, boli me kuga, tamo bi u Njemačku odšli. Bo, familije mi poginulo. I poklano, nema šta nije urađeno i šta imam, nema ništa. Vrču pičku materiju. To su bila ljudi. Ma jovo, ja sam govorio. Jebu. I ja sam isto rekao. Mislim, šta imaš od Alije, jebu te Alija. Da mu šupak zalije, ništa. Ej, jebu. A govorio sam ja, džabate. A bola... On je baš ugrižen u ono. A upatio se lik. E, ufatio se lik, znači, u neke krugove zumpe od koji ljudi profitiraju od nacionalista. Kontaž ima čovjek svoju nevladinu organizaciju, ubire pare na tome, na tim projektima, nekim i on se zadu u to džobo. Čaka čaza, ima on nešto od toga, pa hajde. A bez... Da je to država neka, eto. Pa eto mi... Ma njemu neko malo zaprljio mozak i on se sad nacionalista prve klasi. Ma joj druže, zajebi to. Opet, gledan, opet da se opali, opet bi Srebrenica bila, šta ti je? A on opet... Bože, sačuva. Sreće pa ima internet. Ha? Sreće pa ima internet, a do sebi se tri put zapucalo da nema. Već kako ima normalan narod, da dođe jedan do drugog... Šmo na kasino, Sandi. Može. Ja sam sletio. Šta je, nema niko, jel? Ajde, ovdje ja gledam. Nije nikoga, tu sam. Boksi. Nego ćemo na boksi. Skarelo ovdje. Ovo je zoni 100%, eno vidi, sama nije bacio. Hoćeš Skarele? Ba evo da vidim šta ima gore. Vidim ja čim ono baci fino loot, ti si negdje u sredini. Umjesto da baci loot kad si negdje van. Male rusaka, bo. Maj je bo rus. More dvojka, bo. Rusak dvojka, garava djevojka. Je. Ja šta moj zup, pa govore da smo vidinjava, ne možeš ti to bolo. Aj, boga mi je ovaj, baš... To će prije pola metra u gustu, ne milimetar u glavu. Pa ne moje banke, aj sve misli ono čovjek, ma internet ovo ono, ko ma ima budala, ba doće, ubit će boga. Pa uć, imao, još šta ne bi imao. Majke, ovaj, ima debila, bo. Bio je, doće, ubit će ga, bolam. Bio je jedan tako kod nas u Glogorci, gdje mi petarde bacali. Kraljko će on se sjebao, bio je mislio da smo mu došli ovi, da ga biju. Bio sam ovaj me na Omer Bode, znam ga ili. Sjebao sam, bio mislio da došli ovi oči, da ga biju. Bola, možete danas svak naći preko interneta, jebao. Moš. Ti kad može naći, možete danas naći. Jebao te država. Čovje? Nije vrijedno ništa. Uff, šta je Vinča, bo. Bokle, ne znam. Silađi ovu prvu zgradu, imam kamer.
U skoku me ubi s Winchesterom. Dolazi za mene. Jebao mu pas mater, daj dolazi neko, bo. Držite, bok te, nađe. Šta bi ovo? Imam kara, bok te, vidi. Imaš kurac moj. Imao si. Još sam ga pogodio u prsa jednom, majku mu jebe. Evo ti znam. Kako, odakle ljudi, šta je? Pa nema mi niko u kasino, izdali ste me jebe, jema, sonos. Dolazi će. Ko će ti izdo? Zumpe, dolaze ljudi. Aaaa, kamaši! Oh, yeah. Moj Edo, stvarno, tebi danas. Karim ti ja. Ja ni u kasinu. E, ja sam Skara i Karel, ta, i Skarel i Kara. Oooo, jebo. Gdje je to? Šta će je jebo, jebo. Malo se nisam. Raskrivio sam. Majke moje. Ne. Kako loše gađate, šta vam je ljudi buht? Daj izvadi pumparcu, idi na njeg, jeba, nemaš pumparce, vinče. Nije u tvoj kući, jer. Znam, namjeru se nam upli. Evo ga, evo ga, sleđava dolaz. Ide jedan. U stepe. E tu, tu, tu je ušao, tu. Gdje sam ja? Evo ga da spratio. Bio. Bio. Šta ti ostalo da me veste, nije ništa. Ide lutajte mene tamo, tamo je kar, e. A recimo da idemo. A vo? Skarel. Kako da, da uzem onaj, onaj, Skarel. Evo ti šesti ksir. A jebi ga. Hoćemo odigrati još jednu. Ne znam, donji ti nije ti. Evo dvojka ovdje ima ona. A ova je prebrzo gotova jebi. Za kako koga? Što te bio naravno? Pa došli mi dvojica jebote. To je niš očer ovdje. Kako i niš čuo, evo. Vidio sam i pucao sam se s njima, bolo. Pa što nis prijavio na ovak? Evo ljudi. Govorio sam, evo i evo. Nađeš kaver dok i mi dođe. Mi tamo 100 metara od njega, on se gađa. Šta ću, bolo, naći kaver, došli mi u stepence, ja kraj vrata stojim, bolo. Praši, treba očerat, reći, bježi. Ovo je vidio ovo. Mrš mi si manja. Gledaj se, gledaj ovo. E, Pike, sad gledaj ovo. Gledaš stream, Pile. Ništa. Nije tu, ja mislim. Šta je? Gledaš li stream, rekao? Ma jok. Evo i matora tamo na... Na prvom toču. Na prvom toču. Instalirao FIFA, pa... Imam... Da imam sve spremno kad... Pucao. Kad prođe. Kako pucaš? Ma ja se malo da je bavo. Pa ja, ja tamo na alt tab pricko da vidim ovo nešto. Lijevo, lijevo, sad mi štine ima neko, lijevo. Ima. Zini jebuo te. Ima ovaj zeleni hajvan. Malo ne baci. E, ima ljudi, ima ljudi. A zvim te ovo sti je ništa. E, malo prije kad sam gledao bio tamo, ko znam. Znam srp. Od tamo su mi došli. Pa neće ti garanto tamo skoči kad... Doći kad se nije mogu skoči tamo. Od pumpe, od pumpe. Pa znam, ali neće ti mogu s one strane doći, nije se mogu skoči tamo. To ti govorim. Ja, dak te ja naučim izgubiti. Mislim, evo izgubio sam. Evo, halvgrip ima viška. Daj, go. Luto si ovo ovdje, nisi znao uzi. Kako si po onim kućama i luto nisi znao uzi. Evo imam dva halvgrima.
viška. Ne, ja pojmao o čemu ti pričaš. Znam ja da ne imaš. Vidim ja koja je zdoba došla. Nećeš da, da imaš pojma. Ima Vesta trojka gore, malo oštećena, ja ne znam nikom. Jebora. Onda smo ono, sa onoj dvojicu ubiti. Vidiš što je, e jebo ti SMG maj. Pa, razočaram se ikad više nego kad ugledam onaj supresor, zadjeluje mi veliko. Razočaram se za SMG. Tu jebe. Sidim se majki i kuće stari. O jebo, tako sve šta gore ču u životu, to je ovo sad bilo. Jesam. Da, malo, vidi se. A ja sam počeo da lutam. Auto hajvani. Auto hajvani, dobro si rekao. Gdje? Northeast 40. Ode, ode, ode. Al dobro se slaže, auto hajvani. Jevi ga. Ja više ne znam. Ja, Eldare, postao si gore od mene. Ne daj, došao. Ovo se čeka da drugi završi. Ali ja sam došao tu da gledam. Evo Karo, ja, gore više. Kara. Eldare, kad igra, on vas gleda kako igra. Nemojte, ne ba, ostavite taj Kar. Jes, jes, dođi po Kar, jes. Ovdje nas pratiće Sandi. Dobro. Imaš te skup za njega, zoom. Ajoj, naravno, samo čekam. Samo čekam. Sve ima, samo nema Kara. Ima, mogu se klati 60 metaka. 126 metaka. Samo jedno, ne. Gdje be? Imaš čikod ili nešto viško? Stani, samo da mu proučiš. Imaš li čikod ili nešto viško? Samo da radi jesimo, jednom, ne. Čik, pa to već ne ima. Jeste i vidjeli? Koga? Nismo. Gdje? Eno i gore. A, kod boksinga. Bokserska. Izašli, krenuli prema ovim crvenim. Zumpe. Molim ljubav. Ja mislim da su oni došli onim džipom gore na onoj krivini. I vjerovatno će se oni s njim i pokušat vratit. Tako da znaš zapravo... Idu, ima jedan... Nismo ima ja na 345 u ovim kući samo vam. O, jesu slobodni, kako volim slobodan nar. Kraj mene je bogat, ne je prema. Ma šta, kraj tebe? Čujem ga blizu. Ovo je Vektor. Ovo se zajeba. Što sam ja sad pucio, majke? Ne znam, nije. No kan, jedan dio je kako volim ovo, kad se osjećam. Ovo što mu je, baci, bog te. Oj, uđe. Aj, Sandi, promašaja, zato je Kara. Eto ga, desno. Kasniš, Sandi, kasniš. Opet kasniš. Odsad samo zumpe tu dajem, Kara. Ajoj, kako volim kad sam moćan ovako. Eto ga tu na prozor, vidiš li, Sandi? Ovdje? Ne, nevo. Nevo u ovoj kući. Ma nije. Izvirio. Nije, bolje, dobro, šta ti? Eno vidi. Vidiš da nije. Zumpi, imaš bombu jednu. Ne, znači ja imam karabin. E, samo da ustavim. Koliko je skroz mrtvi, idem recite. Tako je, pa... Vidi ovo. Trojice je skroz mrtvi, ima još dvojice. E, onda ja njih dvojicu pobiti, ja vidim od vas dvojice hljeba nema. Ja neću mrtvi odavde, nemam potrebe. Ja sam, znači... Ja imam potrebe zato što nemam živaca. Samo ima... Me... Nema živaca, ima potrebe, a? Da. Ono iz kuće, ondje gano. Eto, izgubiš te iz umpe, taj jebot. Ja neću rošiti. Evo i lijevo. Sandi, ti imam pazu lijevo.
lijeve strane sa jednom. Nema, nema, niko, jedino u kući može biti. Ja. Ono lijevo okolo nije. Baci flash, neće znaš šta je pa će bježat. Na donje. Na donje su ono spet. Jesu jedu na, u toj prizemnoj ili su u ovoj vrstavnici? Prizemnoj. Vidiš li? A nisam sad siguran. Ima 15 sekundi ga nisam vidio. Evo ga lijevo idu ova. Gdje ova plava kuća, tu jedan. Mhm. Eno ga tamo se. Gdje se? Tamo iza zide. Van skroz na, na 295. Auto. Dandy ima. Dandy. Ne. E moj, još ti kažem gdje. Bježi je. Potreb taj karabin je bote ono. A bježi raša te ljude s vanjske strane ga raša rumpe kako god hoće možete čekati začuška jebu. Lijep. Pa nije, možete kako god hoće odande čega. I vidi tebe kako, kako, se, kako njima prilazi. Nisi sad ni pouzdan kao support. Ma kurac, support, ne možeš ići gdje te oni vide, ja da ne bio ja njih ne vidim. Pa bolan, ja vam mislim tim to pokrivaš, čovječe Boži. Ali ne mogu ja zumpe pokrivat dva čovjeka, pogodio sam ja njih dvojicu po jednom. Pa bolan, nisam znao da su tu prišli, ja mislio ti gledaš. Pa ja, ja sam ti rekao tu, tu si na kraju zida, boga mi. Jesam, ali samo nisi ti skontio na kraju koji je zida.